Dobro večer i dobrodošli na kanal Jueko televizije i u još jedno izdanje emisije Lice Subotice. U okviru večerašnje emisije imat ćete priliku da saznate šta će sve da se gradi na Paliću, ali i da čujemo šta u stvari znači usvajanje izmena zakona o finansiranju lokalnih samouprava. Moj i vaš večerašnji gost jeste pomoćnik gradonačelnika za infrastrukturu Jasmin Šečić. Dobro večer. Dobro večer i vama. Od 1. oktobra usvojen je zakon o izmenama finansiranja lokalnih samouprava. Šta to sada konkretno znači, osim toga što će naravno lokalne samouprave da dobijaju više novca? Pa to tačno znači da su do 1. oktobra ove godine lokalne samouprave dobijale jedan razdeo od poreza na plate i on je značio 40% tog iznosa koji se ukupi u Subotici godišnje. Mi smo uspeli da dođemo do toga da 80% sada tog novca ostaje u Subotici, što za nas znači poprilično mnogo. To u novcu pokušat ću da izrazim na budžet koji u Subotici iznosi 4 milijarde dinara za ljude koji ne znaju koliko iznosi budžet grada Subotice. Mi ćemo na godišnjem nivou od sledeće godine imati više 650 miliona. Znači, to je značajan doprinos koji nama kao gradu znači mnogo, a već ove godine ćemo imati samo u zadnjem kvartalu 147 miliona više. Šta to za nas znači? Subotica oduvek kao grad, zapravo teško je reći od uvek u vremenima koje ja pamtim i od kad se bavim ovim poslom, a to je zadnjih 6 godina, mi smo uvek imali problema da izdvojimo novce za nešto od čega se grad razvija i što stvara uslove da i da ljudi bolje žive i da se zapošljavaju. Znači, taj budžet je otprilike dovoljan da pokrije troškove finansiranja, funkcionisanja gradske uprave, škola, bolnice, javnih ustanova, preduzeća itd. Međutim, uvek kad se došlo do toga da se treba izdvojiti neki dinar, tu se stalo. I upravo to je bio razlog, ako ste primetili, da se negde do 2005. godine malo ulagalo bilo šta u gradu od tih godina koje ja pamtim, ratnih od 90. pa sve do tada, nije se mnogo ulagalo u grad zato što tih novaca nije bilo. Onda je osnovana direkcija za izgradnju grada i jedna ekipa mlađih ljudi, među kojima sam igrao slučaja bio i ja, je počela da, ajde da kažem, traži izvore finansiranja iz drugih izvora. To su bili Republika i Pokrajina i vi se verovatno sećate da smo tek tada počeli sa prvim programima asfaltiranja, da smo tada posle dužeg niza vremena asfaltirali 300 ulica na području gradskih i prigradskih mesnih zajednica, da smo renovirali parkne prozavci, radijalac, da smo radili kružne tokove, 45 sportskih terena, rasvet u gradu i da sad ne bi nabrajao. Znači, za te 3 godine urađeno je mnogo, ali zato što smo mi uspevali da iz NIP-a i raznih drugih izvora pronađemo sredstvo u Republici i Pokrajini i da nešto uradimo za grad. Međutim, to nije bilo sistematsko rešenje. Sistematsko rešenje predstavlja ovo da taj novac ostane u gradu i da mi kao grad raspolažemo, odnosno nađemo način i sami odredimo na koji način ti sa 670 miliona koji se pretvaraju u naš svež investicioni potencijal je najbolje da utrošimo. Znači, to sad... A na šta bi trebao taj novac da se potroši? Da li je to zakonom nešto uslovljeno da mora na neke gradske investicije da se troši ili na kako grad formira budžet? Ne, znači vi imate neke prihode koji su namenski i koji moraju da se utroše na određeni način, ali porez od plata ne spada u tu kategoriju. Praktično, grad ima punu slobodu da sam odluči na koji način će taj novac biti utrošen. Naravno da je to kao i svagde, pa tako i kod nas, stvar političke volje, ali ja mogu da kažem šta je moje mišljenje. Moje mišljenje je da treba da se nađe jedna idealna mera između toga da se taj novac troši za kapitalne projekte koji su u ovom gradu započeti i ne završavaju se neke već i 20 godina. To je znači daje nam tu mogućnost da sami napravimo plan. Naravno, ne za godinu dana, ali za 10 godina možemo da isfinansiramo nešto ili za 5.
ali to je stvar strateškog opredeljenja. Po meni, druga veoma važna stvar je da grad ne čeka nacionalnu službu za zapošljavanje, da stvara subvencione fondove i da se eventualno prijavimo, pa za nekih 5 miliona dinara učestvujemo u nekim subvencijama za otvaranje novih radnih mesta, već da mnogo više sredstava izdvajamo za zapošljavanje, odnosno za samozapošljavanje. Jer vi, verovatno, krećući se među ljudima, isto kao i ja, vidite da je najveći problem našeg grada što ne postoji ta srednja privreda, ne postoje mali privrednici, zanatlije, nešto što je nekad pored giganata koje su postojali, koje su potrebni i na tom području se nešto dešava. Ali je potrebno isto tako da se vrati privreda kroz male zanatlije. I vi, ako ne date podsticaj malom zanatliji da zaposli čoveka, da razmišlja o tome, da ulaže u biznis, da osjeća da ga država prati u tome, da ga grad prati, mi ne možemo da očekujemo da će ovde doći do povećanja radnih mesta. Znači, po meni to je veoma važna stvar i drugi način na koji mogu da se utroše ova sredstva, a takođe jedan veoma značajan aspekt jeste da se u smislu što više raspoređivanja novca prema građanima, jedan deo novca prebaci na raspolaganje mesnim zajednicama. Čuli smo vaše mišljenje, zadržite tu misao, a sada molim režiju da pusti prilog koji je pripremila moja saradnica Emilija Murenji, da čujemo šta i građani kažu o tome, kako bi oni trošili novac. Skupština Srbije usvojila je izmene zakona o finansiranju lokalne samouprave koji je stupio na snagu 1. oktobra ove godine. Lokalne samouprave dobijaće dvostruko više prihoda od poreza na zarade, dok će najviše sredstava iz transfera solidarnosti pripasti nerazvijenim opštinama. Pa ja sam u Subotici studirala još od 74. godine. Nekada je ovaj korzo bio prepun ljudi, a sada pogledajte ruglo. Prema tome, sumnjam da ovo za tih 20% više može da se završi. Bilo bi lepo da se završi pozorište i ponovo da bude ovde kafići kao što je nekada bio i u fest. Preusmerila bi baš onako kako sad slušam, da u našem parlamentu ili vladi kad imaju sastanak, u kom smeru imaju nameru da preusmere. I meni se dopada to kako su predložili, recimo vezano sa bazenom, vezano sa pozorištem, jer je to sve kao preglomazno do sad kako se počelo raditi, a sad oni to hoće da sredstva preusmere i da to se sad počne koristiti, a ne čekati 10 godina još da bi se moglo koristiti. Pa najvjerovatnije za zapošljavanje. Najvjerovatnije za otvaranje novih radnih mjesta. To bilo to. Ja bi najviše volao kad bi se ovdje otvorile barem 2-3 fabrikice, kad bi se tu nešto pošlo raditi, da se narod zaposli i da ljudi rade, jer ovdje, kao što vidite, to je 80% ljudi nezaposleno, niko ništa ne radi, mladi ne rade, tako da bi ljudi trebali prvenstveno gledati na to, ovi... Poveća zaposlenost? Da, znači neka fabrikica, nešto, jer ovako ne može više, ovo je katastrofa. Na mlade, da se otvori nešto da mladi radi. Eto, na to bi ja. Da, prvenstveno je to. Jer mi je strašno žao mladi što vidim da šetaju, da ne radi jednostavno, da se ne bavi ničim. Eto, to mi je želja. Subotica ima mnogo rupa koje treba zakrpiti i to što će dobiti para, to je malo. Ali po meni treba uložiti u socijalni program. Dati za decu, dečje vrtiće, dati u narodne kuhinje, ovaj narod koji nema šta jesti, pomoći stare, iznemogle, dati im tu kućnu negu. Kažem, bilo bi još mnogo toga, ali to što će para da dobije, neće moći ni to da zakrpi, što sam sad rekao. Pa prvo bi sredila bolnicu. I za decu se pobrinula, ostalo, svi se snađu nekako. Pa eto, sad se nešto sam čula za bazen na prozivku, da bi to mi se dopada, ta fontana da se sredi, to mi se onako, mislim, to što sam ja čula te ideje, meni se to sviđa. Da se rekonstruje, mislim, napravi nova, pošto ova da se rekonstruiše bila bi skuplja, i za to pozorište isto da se manje napravi nego što je,
to koliko sam ja eto slušala, to mi se baš dopada, jer mislim da je to megalomanske. Kao što je, na primjer, i ovaj bazen u ovoj šumi, ali sad šteta je da se to ne završi. I jedino mi to smeta tamo kod Radničkog, taj deo, znaš, što je, što bi trebalo porušiti taj deo kod Radničkog univerziteta. E, to jako ružno izgleda. Bolje i lepše bi bilo i trava da se posadi nego da to stoji. Usmerio bih verovatno na ove užasne građevine koje stoje ovako u gradu i koje ruže ovaj grad, pa verovatno malo da završimo nešto. Pošto sam jedan glumac, ja bih volio da dobijem novo pozorište. Ali verovatno da to su mali novci za tu zgradu koja treba da se završi, jer tu je neverovatno mnogo novca potrebno i megalomanije, tako da verovatno još dugo godina nećemo imati pozorište u ovom gradu, a verovatno bi neko trebao za to da odgovara, ali niko za sad ne odgovara. Opštine i gradovi će umjesto dosadašnjih 40% dobijati 80% sredstava od poreza na zarade. Evo, čuli ste naše građane. Anketa je urađena u subotu. Znači, oni bi želeli da se završi investicije koje traju 20 godina. Prvo da nam kažete, pošto ste ipak pomoćnik gradonačelnika za infrastrukturu, kako neke investicije mogu da traju 20 godina? Pa evo, znači, ljudi su potpuno u pravu. Taj, recimo, bazen u Dudovoj šumi je počeo da se gradi 1995. godine. I ja se sećam, ja sam tada bio student na građevinskom fakultetu i naš profesor Živorad Bojović, sad je u penziji, je nama rekao: drage kolege, evo pogledajte kroz prozor, ovo je jedan od primjera kako ne treba da se planira jedna investicija, jer je očigledno da ovim vremenima ovakav veliki projekat neće biti okončan. Nažalost, ja sam doživeo da se od 2005. godine aktivno počnem baviti javnim životom u smislu politike i dočekao sam da zaista se uverim da su reči profesora Bojovića bile istinite i da zaista u tih već tada 10 godina nije bilo financijske konstrukcije da se taj projekat okonča. Ja, znači, nisam bio savremenik tog vremena u aktivnom učešću tome, ali pretpostavljam da je neko nekad imao neku konstrukciju i da je verovatno imao viziju kako to da se završi. Ali ja se sećam tada iz medija da je bilo nekih dogovora da se to finansira iz raznih izvora i tako dalje. To je očigledno propalo i očigledno da je kod nas veliki problem to kako se menjaju, da kažem, vlasti, da dođu neke nove i definišu neke druge prioritete. I da se ne poštuju ugovori. I ne poštuju se ugovori i naprosto dolazi se do situacija da neke megalomanske investicije sa vremenom, evo reću vam i to, znači taj bazen kad je projektovan, on je projektovan po najsavremenijim merilima tog vremena. Ovo sad govorim kao građevinski inženjer i kao neko ko se bavio projektovanjem. Međutim, u tom segmentu, pogotovo bazenske tehnike i tako dalje, stvari se dešavaju veoma brzo i tehnika za 10 godina zastareva. Koncepti zastarevaju. To što je nekad bio koncept vaterpolo bazena sa dva manja bazena i tako dalje, danas više niko u svetu ne radi i to je ogromno i veliko da bi bilo rentabilno, što je tada verovatno bilo. Ja ne mogu da sudim o tome, jer ja zaista ne znam kakav je neko feasibility studio pravio tada za to. Verovatno da je postojala i verovatno da ti ljudi nisu bili neozbiljni tada. Međutim, taj projekat je pregazilo vreme takav kakav jeste i vi sada imate jednu ogromnu konstrukciju koja služi samo kao bazen. To je danas neisplativo. Vi danas svakde u svetu, dovoljno je da pređete samo u Segedin pa da vidite kako se takvi objekti, te kubature planiraju, da oni budu namenjeni i za celodnevnu zabavu i za nekim dodatnim sadržajima i sa komercijalnim sadržajima, da vi ne dođete samo na bazen da bi plivali, već da tamo provedete dan sa porodicom i da vam bude lepo. Znači, dotakli smo se teme sutrašnje skupštine i izmene odluke, odnosno donošenja odluke o tome da se obustavi, koliko pratim, pošto nisam bio akter, moram da priznam, odlučivanju, nego sam jednostavno informisan da se to dešava od strane nekih ljudi. Mene su pitali, ja sam rekao da po meni to ima smisla, jer
raditi nešto bez vizije, bez finansijske konstrukcije u nedogled nije u redu. Znači, ima smisla izgraditi jedan bazen ako je to zaista tako i ako će taj zaista bazen biti funkcionalan sljedeće godine, zatvoreni bazen, bilo gde u gradu da konačno profunkcionišemo. Daj Bože da imamo 5 bazena, to je, mislim, ali ajte da uradimo jedan konačno koji će biti funkcionalan, a da se za ovaj bazen, da li iz ovih sredstava, da li uz pomoć partnerstva između privatnog i javnog sektora, da se napravi neki plan koji će trajati 3 godine, ali da se napravi jedna financijska konstrukcija, da se taj bazen preprojektuje na način da bude funkcionalan i samoodrživ. Jer nije rešenje da vi napravite jedan bazen ogromne kubature iz koji ćete posle izdvajati desetine miliona dinara za održavanje iz gradskog budžeta, vi niste time ništa rešili. Znači, to mora da bude rentabilan bazen i mora da bude rentabilan prema pravilima koji danas važe u svetu. Nema razlike između toga da li ćete bazen tolike kubature da pravite na Paliću ili ćete da ga pravite u Dudove šumi, on mora da bude samoodrživ. Otprilike je ista situacija i sa pozorištem, ali pretpostavljam da o tom isto želite da razgovaramo. O tome neka odbornici raspravljaju, ali ono što su građani rekli da bi taj novac, znači koji, da se mi vratimo na našu temu, lokalna samouprava da dobije, da bi trebalo u principu da se da za socijalu i za zapošljavanje i za bolnicu, koliko se sećam. Znači, uglavnom, ipak oni smatraju da pored ovih investicija koje imamo 20 godina, da nam traju, nikako ih ne završavamo, da je socijalna pitanja kod nas izračito razložena. Daleko, daleko od toga. Znači, pored toga što je zaista važno da rešimo problem svih naših skeleta u gradu, koji ne možemo da rešimo preko noći, to je sigurno. Mi moramo paralelno da radimo na tome, ovo što sam i sam rekao, da se stvore fondovi koji će građane podsticati na samozapošljavanje, na otvaranje privrede, ali isto tako država je ta ili grad koji treba da preuzme deo uloge od države, jeste da stvori uslove i sigurnost da vi ili ja, ako sutra otvorimo firmu u kojoj ćemo proizvoditi neke delove za nešto, da znamo da imamo kooperativu i da ćemo te delove moći stabilno i sigurno u narednih 10 godina nekom da prodajemo. Jer ako vi uložite u neku proizvodnju, uložite sav svoj kapital, podignete kredit i za 2 godine nemate stabilno tržište, vi to sigurno nećete raditi. A to je situacija koju mi sad imamo. Znači, mi treba da stvorimo okruženje gde će to moći na takav način da funkcioniše. To nije uloga grada, to je uloga države. Grad, što može da uradi i što ja mislim da treba da uradi, jeste da stvori podsticajne mere da ljudi krenu u otvaranje nekih radnji, jer u našem gradu, ruku na srce, mnogo ljudi živi od toga da se nekako snalazi. Znači, i to snalaženje traje već dosta dugo, svodi se na pružanje dobara, razmene dobara i usluga, ali od toga se ne živi. U našem gradu se otvaraju veliki megamarketi gde ljudi troše novac i u našem gradu nema privrede. Mi sada jesmo uspeli da deo tih giganata, da ih ne nabrajam sada, da povratimo. Recimo, Bratstvo, znate da je rešena situacija i da to ide sada ka mnogo bolje, ali postoje mnogi giganti koji su ugašeni, koji više ne mogu da funkcionišu. S jedne strane promenilo se društvene okolnosti, a sa druge strane svi znamo šta se desilo sa tim fabrikama, ali nazad se ne može. Ja sam neki dan imao priliku da budem na jednom zboru građana gde je bilo dosta ljudi i mi smo otprilike razgovarali oko toga i bilo je ljudi koji su veoma emotivno govorili o tim vremenima kad je to funkcionisalo na neki drugi način za vreme socijalizma i tako dalje. Mislim, to jesu bila lepa vremena, ali vratiti se neće. Ali koja su davno prošla. Vratiti se neće i mi moramo da postanemo svesni toga i da vidimo kuda dalje. Znači, ovo jeste jedan dobar put što sada radimo. Konačno imamo industrijsku zonu, konačno imamo firme koje dolaze, konačno imamo gradske odluke koje omogućavaju da budemo konkurentni odnosno na neke Indije, Pećince ili ne znam nije opštine. Hoćete da kažete da se grad konačno pokrenuo? Ja mislim da jeste. Ne onim tempom koji verovatno građani očekuju,
i koje bi mi svi želeli, ali na neki način se pokrenu. Isto kao što sam vam rekao da osjećam lično zadovoljstvo da sam bio deo jedne ekipe koja je pokrenula rešavanje nagomilanih komunalnih problema u zadnjih 20 godina, gde smo zaista počeli nešto da radimo i to upravo u saradnji sa mesnim zajednicama i tako dalje. Znači, mnogo toga se uradilo. Tako isto mislim da se u zadnje vreme, pogotovo zadnjih godina dana, ipak neke stvari pokrenule u tom privrednom smislu, ali u smislu makroprivrede, kad kažem makroprivrede na nivou grada. Ali mislim da i dalje stvari nisu pokrenute u smislu ovog malog preduzetništva i da je to jako veliki i važan korak koji moramo da pokrenemo ukoliko želimo da ljudi na ovakav način, a videli ste i u ovoj anketi, da većina ljudi je jako nezadovoljna načinom na koji stvari u gradu funkcionišu. Mi moramo da budemo realni. Znači, to je tako i treba videti šta je način da to profunkcioniše, ne treba zatvarati oči pred tim. I pre ankete ja sam vam rekao da po meni jeste veoma bitan element to da grad izdvoji maksimalan mogući iznos sredstava za subvencije, bespovratna sredstva za zapošljavanje, za zapošljavanje mladih, za prekvalifikaciju mladih, znači za stvaranje mogućnosti za svakog onog ko želi da radi i da od svog rada da može koliko toliko pristojno da živi, da od toga krenemo. A opet, znači, to je jedan sistem spojenih posuda, jer i ovaj zakon o kom smo sada pričali, koji je stupio na snagu 1. oktobra, on direktno priliv, a to je jedan dobar deo priliva u gradski budžet, zavisi od plata ljudi. Znači, što više ljudi radi, više se oprihoduje. I više ostaje gradu, je li tako? Više ostaje gradu, a sa druge strane to vam omogućuje kao gradu da smanjujete dadžbine koje vi danas imate za privrednike koje su ogromne pod ovim uslovima. Vi treba da nađete način da smanjite firmarine i sve ono što danas opterećuje ljude i onemogućuje ih da rade kako bi to moglo bez svih tih nameta. Znači, treba da se stvori jedan balans, da se ne ponavljam, ali zaista svako onaj ko ima neku inicijativu, ideju, da može od te svoje inicijative, ideje da privređuje, radi i prehranjuje svoju porodicu. Kako biste vi ocenili infrastrukturu u gradu? Pa ja sam otprilike rekao, ja sam 2005. godine, mi smo osnovali Direkciju za izgradnju grada, pre toga je postojao samo Zavod za urbanizam, neka parcijalna rešenja, nije ni postojao jedan do kraja razrađen sistem kako se vodi računa o javnim dobrima koja su u sferi komunalne infrastrukture. Tek tada, 2005. godine, stvorio se sistem kroz Direkciju za izgradnju, gde smo mi zaista uspeli da i uz pomoć, kažem, te neke snalažljivosti dođemo. Evo, ja ću vam dati samo primjer kad je prvi konkurs za nacionalnog investicijenog plana raspisan. Ne mislim da smo mi bili među opštinama koja je bila najspremnija sa projektima i mi smo preko direkcije tada 10 miliona eura uspeli da donesemo u Suboticu. To, kad stavite sve ove vrednosti, shvatite zašto smo mi mogli tada da uradimo sve ono što je sada vidljivo po gradu. Pa to svi govore u principu da direkcija 2005. kad se formirala i počela da radi, da jednostavno mogla je da radi zato što je bilo para. Da je postojao među period kada nije bilo para i nisu mogli da se rade investicije i sada opet ima para. Evo, kao neko ko je bio tehnički direktor i odradio je mnogo posla u toj direkciji, mogu odgovorno da vam kažem da tamo para nema osim za funkcionisanje zgrada. Sve ostalo je vaša snalažljivost da iz raznih drugih izvora, kao što smo mi tada iz nacionalnog investicionog plana, znači nekad morate da imate i sreće. Ja se sećam, bio je raspisan prvi konkurs za NIP, druge opštine su spavale, oni nisu prepoznali potencijal. Mi smo sagledali da je država odvojila jedan dosta veliki deo budžeta za to. Prijavili smo sve za šta smo imali projekte i dobili smo 10 miliona eura. Znači,
mi bez toga nikad ne bi uradili sportski teren u svakoj mesnoj zajednici, nikad ne bi uradili dečja igrališta koje smo tada uradili, isto 36, ne bi uradili park na Prozivci, ne bi uradili radijalac, kružne tokove. Kažem vam, u to vreme smo mi uspeli da zamenimo kompletnu rasvetu na teritoriji čitavog grada i mnoga prigradska naselja su tada prvi put dobila rasvetu. Vi se sećate da je do tada i centar grada bio poprilično u mraku. Znači, sve neke nagomilane komunalne probleme smo mi uspeli da počnemo da rešavamo i da dobrim delom taj točak pokrenemo. Dobro, to je onda bilo, ali ono što mene sada zanima i što sam vas u krajnjem slučaju pitala jeste kako biste ocenili sadašnje stanje. Znači, šta je po vašem mišljenju, pošto ste pomoćnik gradonačelnika za infrastrukturu, ono najbitnije da se uradi u gradu po pitanju infrastrukture? Pa, znači, to je bio, što kaže tada, period da je moralo da se reši ono što je najkritičnije. I dalje je ostao jedan dobar deo ulica koje nemaju asfalt, i dalje je ostao jedan dobar deo ulica koje nemaju kanalizaciju. I naravno je da je to nešto što mora permanentno da se radi, jer je nedopustivo da u vremenu u kojoj živimo ljudi i dalje gaze po blatu. To je jedan aspekt koji je trebao i tada da se nastavi. Ako smo mi tada imali tempo, ne mogu sad tačno da se setim, ali i vi ste bili savremenik tog vremena u smislu vašeg posla. Vi se sećate da smo mi minimalno tada radili 150 ulica godišnje. Ja sad vidim da direkcija vraća otprilike taj tempo. Meni je drago zbog toga, znači da ljudi koji sada to rade isto na neki način su uspeli da nađu neka sredstva iz kojih to rade. Ja vam kažem, iz grada je to do sada bilo nemoguće. Ali ima još jedan veoma važan aspekat, a to je infrastruktura koja je direktno vezana za razvoj grada. Kad to kažem, ja prvenstveno mislim na industrijsku zonu i mislim na Palić. Vi znate da sam ja neko u krajnjoj liniji koji je inicirao izradu tog master plana, prema kom se to dalje od 2005. godine sve odvijalo, i dok nije postojalo preduzeće Park Palić, pored toga što je naravno trebalo rešavati svakodnevne probleme ljudi koji nemaju osnovne uslove za komunalne za život, ali je trebalo stvarati uslove da vi možete da dovedete nekog da počne nešto da gradi. Primer radi, ako želite, možemo da pričamo o Paliću. Ljudi se, ok, ja razumem, ljudi su nezadovoljni tim što se jezero ne čisti i tako dalje. Međutim, ja to ne vidim kao centralni problem. Po meni je centralni problem bio što je nakon izrade master plana i plana detaljne regulacije koje su rađeni paralelno 2005. godine, mi koji smo se bavili u tom stručnom delu, smo shvatili da je, mi pričamo o banji i neki ljudi su ranije pričali o banji i govorilo se o nekim potencijalnim investitorima, a tamo nije bilo jedne infrastrukture. Znači, to je bilo veoma neozbiljno na takav način se ponašati. Ako vi nemate kanalizaciju, nemate struju, nemate vodu, nemate gas, nemate obezbeđeno rešavanje, ako vam neko dođe, kako ćete da termalnu vodu regulišete sa tadašnjim NIS-om, znači, to je potpuno neozbiljno. Trebalo izdvojiti vreme i godine da se uloži infrastrukturu, da bi se uopšte došlo u fazu što ljudi neće. Ljudi, to nije popularno i ljudi ne žele o tome da pričaju, ali ja želim da kažem da smo mi u 5 godina uložili 1 milion evra u kanalizaciju na Paliću. To ljudi treba da znaju. I to u taj banjski deo. Znači, trebalo je uraditi 2 crpne stanice, trebalo je uraditi sve kolektorske vode, trebalo je uraditi sekundarnu kanalizaciju. To je sve zahtevalo sredstva. Naravno, sve ispod zemlje, ništa se ne vidi, ali vama niko neće doći tamo i neće započeti nikakvu gradnju ako nemate to. U isto vreme urađen je gas, urađeno je elektrosnabdevanje, urađena sva infrastruktura. I vi sad kad god, a sad vidite da polako počinje da raste interesovanje. Da, i onda smo imali terme u Limiju, svi su je najavljivali, znači svi mogući ministri su dolazili, isto tako potpisivali, govorili, na kraju terme u Livija je, Olimija, izvinjavam se, je odustala, i onda to niko nije smeo da kaže.
Ali vidite ovako, znači zašto su svi ministri, a kad kažete svi ministri, prvenstveno mislite na ministra Dinkića i ministra Dulića, dolazili i govorili o tome. Zato što ja, evo, kao član radne grupe ispred ministarstava, ja sam bio član stručnog radnog tela koje je bilo zaduženo za pripremu sve dokumentacije da bi se izveo postupak odabira strateškog partnera. Sam, kao neko ko je gledao to sve iz prvog reda, također bio ubeđen da će Termoolimpija da dođu. Ništa nije ukazivalo da neće. Znači, bilo je potpuno izvesno sve do tri dana uoči potpisivanja ugovora da je to sve rešeno. Zato što ako vam neko se javi na javni poziv koji je veoma ozbiljan, koji i traži da vi uložite neka garancijona sredstva koja vam se neće vratiti, ako vam dođe ceo board direktora, ako već uradi idejni projekat, to ukazuje na to da imate posla sa ozbiljnim ljudima koji već ozbiljno rade taj posao. Međutim, posle jedno vreme, evo sad potpuno otvoreno govoreći, nikom nije bilo jasno šta se tamo desilo. Jer su oni tri dana pred potpisivanja ugovora rekli da će se oni javiti i da im treba malo vremena da razmisle. Znači, nikom nije bilo jasno šta se dešava. Mi smo počeli da se raspitujemo, shvatili smo da je došlo do promene vlasničke strukture unutar samog preduzeća. Mislim da to ljudima nije ni zanimljivo, ali reći ću da su Železnice Slovenije ušle vlasnički u tu firmu, da su od šest članova upravnog tog odbora, ili kako se zove njihovo to telo, borda, dobili tri, i tri člana iz Železnice Slovenije su rekli stanite da vidimo. I oni su povukli ručnu kočnicu. Tada smo mi pismeno tražili da se izjasne da li ostaju pri tome. Mi smo dobili, ja mislim da su i drugi ljudi to govorili, ali znači mi smo dobili jedno pismo gde su oni rekli vama svaka čast, sve što je bilo do vas vi ste apsolutno ispoštovali, ali mi nismo u prilici da dalje nastavimo ovu investiciju. Ali tu svet nije stao. Znači da ste sada mnogo, bit ćete oprezniji, nećete govoriti ko su investitori, ali uvek se kaže da ih ima dosta zainteresovanih. Tada nije bila klauzula. Znači, obično, evo sad isto tako imamo investitore u industrijskoj zoni, veoma ozbiljne svetske firme koje žele da sve do trenutka obelodanjivanja javnog, da oni žele, jeste, potpisat će ugovor sa vladom o ulaganju i tako dalje, sve te procedure u vezi sa SIEP-om, posticajima za strano ulaganje, oni žele da to ostane tajna. I vi ste dužni da to ispoštujete, to svi ministri, svi koji su uključeni u te procese rade. Međutim, sa Termoolimpija oni nikad nisu tajili, oni su i sami davali izjave po slovenačkim medijima da su oni neko ko dolazi na srpsko tržište i da dolazi na Palić. To nije bilo uopšte tajna, niti su oni zahtevali. Znači, nije bilo razloga da bilo ko sumnja da se to neće desiti, ali eto, desilo se i sa šta da radimo. Znači, taj proces je nastavljen, ali suština onog i što sam ja ovde hteo da vam kažem jeste da mi sad imamo pripremljenu parcelu koju u svakom trenutku ponovo možemo da ponudimo u proceduru da nađemo strateškog partnera koji bi gradio banju. Znači, ko je zainteresovan? Mislim, znam da ne možete da kažete ime firme ako ima zainteresovanih, ali barem zemlju. Sada dolazim opet do tog da u ovom slučaju konkretnom, a ima više zainteresovanih, nije taj slučaj i znači ja sad ne smijem o tome da pričam, ali ja mislim da je vama sasvim dovoljno da kažem da se radi o veoma ozbiljnim svjetskim firmama koje se bave turizmom na takav način. Mogu da vam kažem šta je predviđeno i da je pitanje praktično meseci, da ne kažem nedelja, da opet vidimo da li ćemo ponovo raspisati poziv za izbor partnera. Šta je predviđeno? To je ono što u ovom trenutku mogu da kažem. A predviđeno je da se gradi jedan aqua spa centar i čak mnogo skuplja investicija od one koja je bila predviđena da se radi sa Termoolimpijom, zato što smo objedinili kompleks, slikovito rečeno, od hotela Prezident sve do kraja Muškog štranda bi bio jedan veliki kompleks koji bi sadržavao jedan hotel sa 300 smeštenih kapaciteta, koji bi bio toplom vezom povezan
sa aqua spa sadržajima i bio bi jedan javni sadržaj koji bi mogli da koriste i gosti i ljudi koji nisu gosti hotela, da bi bilo više bazena sa toboganima i sve ono što smo viđali i po svetu, a i sad već i u Mađarskoj dosta toga ima. Znači, bio bi jedan savremeni aqua park sa hotelom i svim wellness sadržajima koji su prigodni, koji su sada. Ono što sam malo pre pričao za bazen u Dudove šumi, koji je zastareo, ovo je jedna potpuno priča koja sad već ide ispred vremena i koja bi bila veoma aktuelna i Palić bi postao jedna veoma atraktivna destinacija u tom smislu. A zadovoljen je pritom i kriterijum da svako iz Subotice ko želi da ide na bazen može da ode, iako nije gost hotela. I imate nivoe pristupa ako ste bili na bazenu recimo u Segedinu, onda ste videli da tačno koliko, što kaže, platite, toliko možete da koristite od sadržaja, možete da koristite i sadržaje kod hotela, iako niste gost hotela i tako dalje. Znači, to su sad već varijacije, ali radi se o tome da će sledeći javni poziv biti investicija mnogo veće vrednosti od one koja je bila prošla i ja se to nadam. Znači, garancija opet nema, vi ste videli, znači svi smo govorili od ministara do nas ovde na lokalu da će doći do investicije, zato što smo videli, razgovarali sa živim ljudima koji su već, kažem vam, došli dotle da imaju projekte, a znači to ništa nije bilo jeftino, ni novci koji su oni položili kao garancija nama, ni to što su angažovali neke projektante, prvenstveno su oni izgubili. Ali, kažem, to su stvari koje, tako je to na tržištu kapitala, to je sad, eto. Ali ono što je bitno i što ću još jednom da naglasim, jeste da je grad stvorio sve preduslove da na Paliću kogod dođe i kad nas pita, znači svaki investitor kad dođe pita da li imate vodu, struju, kanalizaciju i termalne kapacitete. Mi kažemo da. To mi 2005. godine na sve ovaj odgovor bi bio ne. I to je veliki napredak i to je mogućnost. Sa druge strane, mi stvaramo sve ono što je javni sadržaj, mi želimo da obnovimo gde će to i ostati vlasništvo grada. Mi tu želimo sve to da obnovimo i da tome damo jednu novu vrednost. Kako teku radovi na ženskom štrandu, velikom parku? Pa da, upravo ste, znači, te 2005. godine, pored sve te infrastrukture koja se nije videla, koja je uloženo zaista mnogo, znači, nije zgoreg ponoviti da je preko Ministarstva ekonomije u Paliću uloženo 7 miliona eura od 2005. godine do 2011. To zaista nije malo para, ali većina toga je potrošena na infrastrukturu i to je, kažem, preduslov da mi danas možemo da pričamo o ovom čemu pričamo. Ali paralelno, velika terasa kao centralni objekat i koji je veoma važno bilo sačuvati, jer je on bio u fazi, a vi ćete se sigurno setiti da se zaruši, on je bio bukvalno pred zarušavanjem. Mi smo sad uspeli da rekonstruišemo i da mu vratimo izgled iz 1912. godine. Znači, ista ta nam je namera da to uradimo sa ženskim štrandom. Prva faza se ovih dana okončava. Radi se o sredstvima isto tako 32 miliona dinara koja su dobijena iz Ministarstva ekonomije. I to je otprilike taj centralni deo, središnji, će biti vraćen u prvobitno stanje sa novim temeljenjem koje će moći da izdrži, ajde da ne kažem, ali 100 godina sada, kako je sada to rešeno. Jer osnovni problem sa ženskim štrandom je bio taj što je projektovan tako da ga je zub vremena dobrano devastirao. Znači sad, što kaže, i nauka i tehnika je napredovala i sad je to projektovano na drugi način i moći će da izdrži mnogo duže. Šta se dešava sa velikim parkom, pošto je tu bio obezbeđen novac, pa je to nešto stopirano? Pa jeste, kada je stupio na snagu zakon novi koji prebacuje novac na lokal, iako je preduzeće Park Palić delom tripartitno osnovano između grada, pokrajine i države,
Ministarstvo financija je praveći rebalans budžeta uskratilo sredstva koje je Ministarstvo ekonomije opredelilo za veliki park. Mi smo tu izgubili 2 meseca, ali hvala Bogu pa smo se sad uspeli dogovoriti, tako da upravo je raspisan novi javni poziv za izbor izvođača radova i ja očekujem da će već pripremni radovi krenuti krajem ove godine i nastavit ćemo sa radovima na zameni rasvete urbanog mobilijara i popločanju na velikom parku. Ono što mogu da kažem jeste da nam je želja da završimo ovaj potez ispred velike terase koji smo započeli i nije dovršen, jer koliko, što kaže, koliko para toliko muzike, tako smo i mi u prvoj fazi nismo završili to. Želja nam je da to sada završimo i da napravimo povez pre svega između tenis kluba i letnje pozornice da bi omogućili normalan pristup letnjoj pozornici, i to je faza koja i još neki delovi unutar parka će se raditi. I ostalo bi još jedan veliki posao, a to je za narednu godinu, to je glavna šetalnica od vodotornja do velike terase i biciklistička staza i staza za roleraše koja bi išla duž obale. To su sad, pobrojao sam otprilike najveće kvadrature koje imamo tamo, ima još manjih prostora. A šta recimo sa obalom utvrde? Ako se ne varam, pre par godina isto to najavljivano da je jedno od 5 gradilišta na Paliću, znači pored velike terase, ženskog stranda, velikog parka, uvođenja, odnosno gradnje kanalizacije, da će se raditi obal utvrde. Da, znači ono što sam vam rekao malo pre, kad smo pričali o tom kako smo te prve godine 10 miliona eura iz NIP-a uspeli da dobijemo, zato što su drugi bili nespremni, mi se tako ponašamo celo vreme. Mi imamo projekte za sve, pa tako i za obalu utvrdu. Prvom prilikom kad nam se ukaže, pošto to projekat koji prevazilazi vrednosti koje je moguće da mi finansiramo sami, mi ćemo kandidirati ga ili na IPA fond. Imali smo razgovore i sa Evropskom razvojnom bankom i sa Nemačkom razvojnom bankom, gde oni daju, što kaže, bespovratna sredstva. Vidjet ćemo, ali oni, to je projekat koji je ekološki i vi danas ekološke projekte možete da plasirate, samo što kaže, i to traži vreme. Ali najbitnije je uvek da imate projekte, jer vi bez projekta ne možete nigde da konkurišete. Znači, mi smo uspeli sve ove investicije i na Paliću, dalo bi se sad nabrajati šta smo sve uradili. U ovim javnim investicijama smo uspeli zato što smo imali spremne projekte. Ministarstvo ekonomije je raspisalo neki poziv, mi smo se prijavili. Nastavno to što smo mi imali dobru komunikaciju i što su videli da sredstva koje nam odobre da mi utrošimo i da se držimo rokova u odnosu na neke druge gradove i tako dalje. Znači, bitan je i taj element da vi pokažete ozbiljnost u tom svemu. Ja ću vam reći samo, recimo, kad smo radili 40... Mi smo prvobitno dobili novce za 30 sportskih terena, samo da vam ovu priču pojasnim. Mi smo dobili iz Ministarstva sporta sredstva za 30 sportskih terena na teritoriju grada. Mi smo ih zaista tada izveli u rekordnom roku, zato što smo za sve imali projekte, izveli smo ih za 2 meseca od trenutka odobranja sredstava. I tada su oni videli koliko smo mi efikasni i dodelili su nam sredstva, sećam se, od Paraćina za još 15, zato što oni nisu pokazali takvu efikasnost. Znači, uvek je bitan taj element da budete efikasni sa kim god sarađujete. Isto kao što u privatnom poslovanju, naravno da ćete poslovati sa onim ko vam na vreme isplaćuje, ko vam na vreme dostavlja robu, tako i u javnom sektoru. Institucije ne vole da posluju sa onima koji su neefikasni. Pored kanalizacije, šta bi sada Paliću bilo neophodno po pitanju infrastrukture da bi mogli da se privuku razni investitori? Nama, znači, zadnji problem koji smo rešili su pitanje raspolaganja, odnosno korišćenja geotermalnih voda. Mi smo dobili eksploatacijeno pravo na 2 bušotine koje tamo imamo. Mi možemo da ih ponudimo kao sastavni deo paketa i ja zaista ne bih sad ovom prilikom više o tom da govorim, kao što ste i sami rekli, da ne bi u krajnjoj liniji da ne bi baksuzirao, ali mislim da to ide u dobrom pravcu i da ćemo uskoro imati dobre vesti što se tiče toga. I što se tiče
toj opremljenosti banjskog dela, to je manje više sve završeno. Ali nije završeno što se tiče istočne obale, zapadne obale, znači obala, sad slikovito rečeno, obala dalje od Muškog štranda je istočna obala, a obala dalje od Jedriličarskog kluba je zapadna obala. Ti delovi još uvek nemaju planove detaljne regulacije, treba ih definisati, treba provući svu moguću infrastrukturu, pošto i oni u tom nekom konceptu prema master planu imaju svoju neku funkciju. Pre svega istočna obala i vikend naselje su sada delovi gde treba u sljedećoj nekoj fazi rešiti infrastrukturu, prvenstveno zbog ljudi koji tamo žive. A sad govorimo o vikend naselju, treba ga regulisati, to je sad u nekoj proceduri u Zavodu za urbanizam, a zatim treba voditi kanalizaciju dalje u toj zoni ruralnog turizma dalje. Znači, to su sad neke infrastrukturalne stvari. Isto tako treba rešavati, i to se trenutno rešava, problem kanalizacije u Zološkom vrtu i na toj strani. Znači, parcijalno se radi mnogo stvari i to je nešto što uspeva da se radi paralelno, obzirom, kao što sam rekao, da imamo projektnu dokumentaciju za sve, praktično za sve. Mi smo 2006. i 2007. godine uradili idejni projekat za svu atmosfersku i fekalnu kanalizaciju na Paliću. Mi sad samo kad se odlučimo, pošto planove za sledeću godinu pravimo u decembru ove godine, onda se samo odlučimo šta radimo, uradimo glavni projekat i konkurišemo. Znači, imamo jedan uhodan sistem koji traje već neko vreme. A pored toga, naravno, prioritet je da se završe radovi na ženskom štrandu, odnosno da se on vrati u prvobitno stanje. Novac je obezbeđen iz Ministarstva ekonomije. Također, zahvaljujući tome što smo imali projekat, u toku je javni poziv za izbor izvođača radova. Obzirom da nismo uspeli da postignemo dogovor sa postojećom firmom da radi po cenama koja je radila prvu fazu, mi smo raspisali novi javni poziv i čim se to reši, mi nastavljamo sa radovima. Da se sa Palića vratimo sada malo u grad. Ako se ne varam, jedna gospođa u anketi rekla da joj smeta, pored svega što se ne završava u gradu, i ovaj kostur pored otvorenog univerziteta, kako ga mi popularno nazivamo. Šta će biti s njim? Da li imate neke informacije? Pa da, ja sam bio, znači, 2008. godine oformljena jedna radna grupa koja je trebala da sagleda tu svu problematiku koja se isto tako vuče jedan dobar period godina, a ja sam na vašoj televiziji gledao prilog gde ste vi rekli da 50 godina to već kostur traje. Mislim da je prošle godine ste rekli da 50 godina kostur ovako stoji. I mi smo oformili jednu radnu grupu koja je pokušala sa ljudima koji su vlasnici parcele i sa krajnjoj liniji objekta da pokušamo da se dogovorimo, da te sve neke probleme iz prošlosti, mi koji nismo bili akteri, pokušamo da dogovorimo da se to reši na dogovoran način. Mi smo i uspeli u tome. Došli smo u fazu da potpišemo sudsko poravnanje gde smo uspeli da postignemo dogovor da ta astronomska šteta od, ako se ne varam, 5,7 miliona eura koji je potraživao vlasnik parcele kao odštetu od grada što nije NN godina mogao da gradi svoj objekat, da on odustane od toga, a da za uzvrat mi, što kaže, budemo blagonakloni prema tome da u novom planu detaljne regulacije taj objekat bude predviđen na način na koji bi njemu bio funkcionalan. Mi smo postigli takvo rešenje, međutim, ono nije prošlo iz nekog razloga u sudskoj proceduri. Tada su nastale, što kaže, nastalo je jedan vakum, to se jedno vreme nije rešavalo. Ja moram da kažem da ima naznaka da ponovo bi moglo da se razgovara i da se napravi jedna verzija novog sudskog poravnanja, ali opet iz istih razloga, šta god čovjek se takne, vidi da to ima previše naslaga prošlosti i da nije lako baš tako da se reši kao što bi se moglo rešiti. Nije lako rešavati tuđe projekte koji dugo traju. Jeste, da. Nije to lak zadatak. Nije, ma koliko se čovjek učinilo da u prvom vreme, ajde da vidimo A, B, C, pošto ja sam inženjer i imam taj pristup A plus B jednako C i gledam da
gledam da uprostim maksimalno stvari i da ih svedem na neku meru rešivosti. Nekad zaista problemi koje traju kao ovaj 20 godina nije lako tako sagledati i rešiti, zato što se umeđu vremena promenilo 30 zakona i mnogo je, što kaže, svega u tome. Ali ja mislim da smo na dobrom putu, eto, ne bi sad više o tome, ali mislim da smo na dobrom putu da ponovo stanemo na crtu tu koja se zove sud i izađemo sa zajedničkim predlogom, kao što smo jednom uradili sudskog poravnanja. Došli smo i do samoga kraja emisije. Da li ima nešto što biste želeli da poručite gledalcima, da nisam pitala, mislim da je izuzetno bitno? Pa ja sam se u jednom delu razgovora dotakao pozorišta, koje će sutra ponovo na Skupštini biti aktuelno. Vi se sećate da sam ja sa svojim prijateljima skupljao potpise podrške od naših sugrađana, i to dobra dva meseca, da se pozorište ne ruši. Na neki način drago mi je što se, i mislim, bilo bi bolje da se tada doneo zaključak da se to pozorište uz mnogo manje sredstava renovira, i pošto je to po meni, a sad govorim kao građevinski inženjer, bilo moguće. I tada to tvrdim i sada, znači bilo je moguće renovirati Narodno pozorište, isto kao što sam tvrdio da je moguće renovirati veliku terasu. Ljudi verovatno ne znaju da smo mi veliku terasu potpuno, znači tamo je od postojećeg objekta ostalo par zidova. Mi smo sve uspeli da promenimo, a da sačuvamo objekat onakav kakav jeste. Sve tavanice su bile, vi niste mogli da idete po njima, da ne propadnete. Mi smo morali da podbetoniramo temelje zato što su zidovi počeli da pucaju. Mi smo morali da zamenimo kompletnu krovnu konstrukciju. Znači, mi smo taj objekat kompletno promenili, ali je mnogo para manje utrošeno i mi smo ga vratili u prvobitni izgled, a nismo napravili staklenu zgradu tamo gde nije mesto. Ja isto mislim o Narodnom pozorištu i meni je drago što se sad posle ipak nekog vremena vraćamo na tu priču da pozorište treba racionalizovati, ne treba. Ja sam negde čak i rekao, meni je to kao da živimo u šupi, odlučili smo da pravimo dvorištu velelepnu fontanu. Nije bilo vreme da se ulaže u jedan projekat 27 miliona eura. Postali su mnogo veći prioriteti, a projekat je trebalo samo sanirati pozorište. I ja se nadam, iako kažem, nisu mi poznati svi detalji, ja mislim i nadam se da će se ponovo vratiti na to da nam ne treba tri scene, da nam ne treba, da mi nemamo toliki pozorišni konzum u krajnjoj liniji, da imamo tolike hale, da će se priča racionalizovati, da će to koštati mnogo manje para i da će se napraviti neki dogledni plan da se to završi. I drago mi je da su i drugi ljudi negde, koliko vidim sad, došli na to mišljenje da ovo dalje ovako nije išlo. Hvala što ste bili gosti emisije Lice Subotice. Hvala vama najljepše. Poštovani gledalci, bilo ovo sve u ovom izdanju emisije. Vidimo se za nedelju dana sa nekom novom temom, a do tada budite uz nas.